Ja. 60! Ima 65! 65! Nego koliko, bote? 90! Je li ovo mečka ovdje? Ajde, Je li ovo mečka? Ajde, Je li ovo mečka? Da li je ovo mečka? Reci, bote. Bote, šuku pesmu, što sam smislio? Boce je pijan, Boce je pijan. Čuti ga, Boce priznaje da je pijan. Jel priznaješ? Je to mečka? Nije. Bote, pokrenule, svi ljudi treba piju, što? A ko? Znate ko? Boce, znam jednu pesmu. Boce je pijan, idem u radnju, Boce je pijan. Može. Boce je pijan, s pijenom sok, pivo i rakiju.